Razmišljate, ja bih ovo... Pa nejako ima, nego bismo kratko govorili o relativno, mogli smo biti druga mnogo... Da, ne, čim predviđa da bi možda ovo... Ovo se nije smrza skoro. Razmišljate. Mislim, tako da, možda hoću postaviti pitanje preko što pitanje iz publike, na koji način možemo da pomognemo projekat film Otac? Pa, mislim, za sad je podrška neka vidljiva, treba da se, prosto predlažem svima da pogledaju ko ima internet, da pogleda sajt, tu je na ovim flyerima koji se pojavljaju okolo, je ovaj sajt koji smo napravili. Možda mnogo od toga što pričamo pokušamo da primenimo u svakoj fazi rada. Napravili smo jedan čitav lanac internet prezentacije na Facebooku i na samom internetu, gde pokazujemo jedan pristup koji možda može da iznenadi, onako modernije nego što bi se očekivalo. Ne idemo na tu sentimentalnost, nego stvarno probamo da iskoristimo i da probamo to svetosavsko iskustvo danas, na primjer. Ovde na sajtu postoji mogućnost da se učestvuje, da se daju neki sitni prilozi, da se time ulazi u veliki lanac. Postoji jedan mozaik duhovne obnove i koji se popunjava, kao evo sad ovaj mozaik koji pričam, da ovo je nešto drugo, komplikovanije nego ovo što sam ja pričao. Ali u svakom slučaju, svi koji su tu pojavljaju se i time daju podršku. Važno je sve, i ovaj film i sve drugo što ćemo raditi, važno je prosto ugraditi se u nema snage, nije pitanje sada da dođu čudotvorci koji će izvlačiti ovaj narod. Talentovani čudotvorci, duhovni pojedinci, kao što je sad pominjao patrijarha Pavla. Imamo Novaka Đokovića, mučenika, pominjamo ga kao jedinu svetlu tačku, on pominjamo kao da na leđima celu Srbiju mora da nosi, mislim, ono, za svaki taj meč i za opet. Ne može, taj pojedinci nas neće spasti, nego mora da se pojavi stvarno jedna opšta snaga, jedna energija koja će, kaže, kao vladika Sveti Nikolaj, što kaže, svaku po jednu cigu mora u željenu građaninu da uložu. Nema to, ne spasava jedan čovjek Srbije. Sveti Sava nije tu da bismo ga zauvek zatvorili i stavili model tog jednog čudotvorca koji spasava zemlju. Ne. Nego je to da njegovo delovanje i njegovo onaj skice koje je uradio budu u stvari upravo to, jer on je spajao, mirio svoju braću, učio je šta treba da uradi i zato i jeste zaštitnik naše prosvete. Tako da kažem, što se samog filma tiče, evo, predlažem odlazak na taj sajt ili moguće, kažem, neke podrške ovako. Ali kažem, nije osam promocija filma da ne uzimamo vreme za to. Imamo još možda ovim problemom drugim. Izvoli tako na pitanje. Za oca Đakona, Nenada ili Ranimira. Mi slavimo državnost druge srpske moderne države. Zašto ne slavimo državnost prve moderne države? Ja se ne javim. Ovo je pitanje, pretpostavljam, za oca Đakona. Pa nije za mene, oči prezabrano, on je u političkim vodama više od mene. To zašto, to će da pitaju, Dverjani će pitati ako Bog da uskoro za takve stvari. Zato ovdje treba da ima neko ko će da pita to. To je, nažalost, mislim, možda ima objašnjenje. Znači tako, prošla godina, Đakon je ovdje dobro rekao da je ovo godina stogodišnji, kada se obeležava stogodišnjica od Prvog svjetskog rata, a 2013. imali smo nekoliko godišnjica o kojima, i ako se pričalo, pričalo se vrlo malo ili se pak izbjegavalo. Znate da je jedna bila 200-godišnjica Njeguševog rođenja, koja u Srbiji, valjda zato što Srbija nije želela da poremeti odnose sa susednom državom, Crnom Gorom, nije smela da Petra Petrovića Njegoša slavi kao srpskog pesnika, što je strašno. A sa druge strane, dakle nije smela da slavi čoveka koji je govorio da je Srbin i sve što je pisao i što je govorio bilo je ovenčano srpskim oreolom i kosovskom etikom i poetikom. I ceo njegov život, dakle ne samo poetika, Njegoševa, kako kaže, srpski pesnik, pisac Ivo Andrić, podvlačimo ovo srpski, ceo njegov život je bio izatkan tom kosovskom idejom. Čak i kada piše onom turskom sultanu i kada odgovara, on se podseća na ona kosovska vremena. Ali je ono što je posebno bilo zanemareno u prošle godine jeste bila jedna velika godišnica u kojoj se proslavlja 9 vekova od rođenja Stefana Nemanje. Ako na to ste, pretpostavljam, mislili.
Pa mi ne smemo, dakle, da proslavljamo ni Njegoš, a kamoli da proslavljamo ovaj, našeg Stefana Velikog, srpskog župana, Stefana Nemanju, potonjeg Svetog Simeona, a potonjeg Svetog Simeona Mirotočivo. Ovaj, ne smemo da proslavljamo ni godišnjicu rođenja Miloša Crvinjanskog, to je isto bila jedna, dakle, jedan značajan jubilej prošle godine, prosto zato što ako proslavljamo i ako se podsjećamo na te velikane i slavimo ih, onda se podsjećamo i onoga što su oni radili. Tako da, ukoliko se proslavlja Stefan Nemanja, onda mora da se vidi šta je taj čovjek uradio, zašto se zalagao. Ukoliko proslavljamo Petra II. Petrovića Njegoša ili pak Miloša Crnjanskog, koji je 30. godina pisao da Srbi treba da se vrate na srpsko stanovište, jer ako nemaju srpsko stanovište na bilo koju drugu poziciju i pogled na svet, izgubit ćemo i ovo što imamo. Dakle, ukoliko budemo proslavljali te velikane, onda bismo morali da se pogledamo u zrcalo, jel, i ogledalo i da vidimo gde smo mi danas. A danas baš nismo ovaj, onako kako kaže jedan čovjek, ovaj, da pripadamo možda jednoj najgori generacije Srba i da se stidimo, da ga je sramota zbog toga. Srbija je prosto okupirana država i u jednoj okupiranoj državi je zabranjeno proslavljati Stefana Nemanju i Miloša Crnjanskog, a posebno je bilo zabranjeno proslavljati Petra II. Petrovića Njegoša, naročito u godini kada se potpisuje Briselski sporazum, zašto to glasno i jasno ne kažemo, i kako slaviti čoveka koji istinu zbori o Kosovu i o Kosovskom zavetu, kada neki političari u Srbiji danas pozivaju da moramo da promenimo svest našeg naroda i tako dalje. Prosto u jednoj okupiranoj zemlji sa vlašću, sa vlastodržstvima koje imamo, prirodno je da se ne proslavlja ni prva, ni druga moderna srpska država. I to je sasvim prirodno i normalno. Ja mislim da je, pošto ima sada više datuma koji bi zaista bili ozbiljni, to je recimo krunisanje u Žiči, može bude taj datum te državnosti, verovatno je ovo što treba napomenuti. Ali ovo je fantastično, recimo, u odnosu na ovo što mi pričao, pojavio se jedan visoki predstavnik vlasti, mislim da je da li bio predstavnik vlade ta priča, mislim da je čak i on. Rečeno je sledeće, to je vrlo zanimljivo. Nebesko carstvo je popunjeno. I nema potrebe više tamo ništa se rada s time bavimo, daj da se pozabavimo mi ovim konkretno. To je nešto najfantastičnije u okviru ovog inženjeringa o kojoj pričamo. Tu se onako potpuno vrlo ovo tako, što kaže za običan narod zvuči dobro, joj, sva, koji se zamlačio tih opustima, ajde bre, tačno, vidi mi od čega živo. Kao mi Srbi, za Boga ne, mi smo inače takvi idealisti, sve šetaju ovako idealisti Srbijom, nepojavni, duhovne osobe, sve Hamlet do Hamleta, a nego pošto se ne bavimo tim pričanim stvarima, ali oni treba da se opomene da se mi bavimo tim kako ćemo baciti račun za struju i nešto. Ali najstrašnije, što pritom je sve to deo te nekih uputstava i neke priče u tom inženjeringu, znači, popunjeno je carstvo nebesko. Evo, do skora smo još imali, pošto je poslednji voz uhvatio vladika Nikolaj, Ava Justin, mučenici ovi koji smo, oni su uhvatili svojim žrtvom ovo, a sad to dosta Jasenovački i ne stoji ni te mučeničke žrtve, ni ovi podvižnici, ali to je to ovaj popunjeno. To jeste drama i zbog toga jeste taj trenutak u kome počne da svetli na crveno svetlo, a sad koga vidi, taj nekako izgleda infra crveno, pa ko vidi, vidi, ko ne vidi. Ja bih pitao, prvo pitanje za Danijela Nešića, ovako, kažemo, svi znamo da šta je, mislim, šta je predstavlja Svetosavlje i naš duhovni i moralni kod i taj vektor razvoja ovog naroda. Međutim, konkretno, ako taj neko pokušao Svetosavlje da sprovodi kao državnu, kao nešto što je utkano u državnu politiku, a su to dve, kada bi došle na vlast. Kako bi one konkretno sprovodile svoju politiku, mislim da je neki praktičan primjer da objasnite. A za oca Ilića, ako bi mogao malo da pojasni koliko je važno da ljudi koji ipak uzmu na sebe tu odgovornost, da predvodi da stanovi iz jedne takve ideje, budu u potpunosti
da kažem, potpunosti, ali što više duhovno i moralno čista. Ako i... Pokoji budu kako treba, mislite. Pa to. Tako kažem. I, da pričate malo pre o tome da svako od nas treba ponese cigu, to jeste sve. Međutim, ipak ti koji su elita i koji na sebe uzimaju tu odgovornost, oni trebaju da budu ipak najčistiji. I ako može nešto o tome da se... Ajde, ja ću prvo, pošto ću ja zaboraviti cilu. Evo bi, može, može. Ne, naravno da je to, naravno da je poželjno i naravno da je bolje i efikasnije, znate, kao da smo mi svi u mantijama kako treba i to naravno bi video primer i možda to, to je ovako kao ono, što bi rekli Englez, ono if, kondicionalna neka priča, da, kad bi bilo tako, bilo bi divno. Međutim, ima jedan drugi problem, meni nikad nije bilo jasno i naravno, ja sam u crkvi upoznao i divnih sveštenika, divnih u mantijama, mislim, govorimo o tom delu crkve. Među vernicima sam upoznao divnih ljudi, i ljudi koji nisu toliko divni, sveštenika koji zaista su daleko od divnih, pa i vladike mogu da bude i ovako i onako, to je realno, mislim, to je život. I to jeste problem, možda bi sve bilo, ali, kako kažem, možda je isto tako nerealno očekivati u zemlji koja je apsolutni kolaps svega i svačega sad toliko da cveta, to bi bilo zaista neobično i bilo bi možda svetski značajna pojava. Ja bih volio da je tako i da je tako tvrdim da bismo mi bili odmah svetski značajna zemlja u tom trenutku. Nije tako, nego se prosto mučimo celu priču. Ono što je veći problem, to je neprekidno pogrešan doživljaj crkve kao, i to je sve, kako sam napredio ovo vreme, sve više se tako doživljava, postoji profesionalizacija, kadar, romantijama, a on ti priču nek nešto, mislim, bavi se time, to je, za to uzima pare, za to se školovo, to je njegov posao, njega radi kako treba ljudski. To je, ima rezon u tome, naravno, međutim, tvrdi, ali je apsolutno pouzdan. Prvo i na osnovu iskustva onih boljih sveštenika, drugo na iskustva vernika i slike crkve, onoga kako ona zapravo deluje. Znate, često pominju crkve jako, sad ima ovih neprijatelja crkve koji komične iskaze daje. U previše moćna crkva ovoj drv, ne znam šta već radi, crkva je ovakva, neki klerofašizam, zide, to je čista komedija. Crkva je mnogo slaba. Previše je slaba i to je ceo problem. Da. To što je neko uzimao u toj nekoj manipulaciji, čas ovo pa stavi, pa ovo je rekao iz ovo, pa ste stavio novinu, pa ti izvuku iz novina, to nije realna priča. Crkva može da bude jaka kad je narod sa jakom željom za Bogom tu. To te kako, ti popovi sveštenici loši koji bi se čas poslao slušili od naroda koji bi znao šta hoće i koji ne bi mogli da ih podnosi. Zaista sam siguran. Ako postoji loš sveštenik, ako se za nekom zalomi dobro, nekom loš sveštenik, stvarno nije lako onom koji se zalomi loš sveštenik. Stvarno, pošteno da bude. Ali zamislite ideju da će znači loš sveštenik meni da zatvori put ka Bogu. Pa čekaj, je li ja crkvu zbog Boga ili, Boga ili Popa? Sve ne izmešao, mislim. E, to je nešto čudno. Postoji to jedna infantilnost trajna, želja da se ne bude odrasta i da se ne preuzme odgovornost. I tvrdim, mi lako lajavamo sve ostale. Ua, katolici ovo, ili ono, šta sve, pa su ovo, pa su ono. Imaju na glavi putera zaista istorijsku puno raznorazni njihovi redovi i čuda da ne pominjamo te bolne iskustva iz ovih prethodnih ratova i to stvarno dramatičnih. A s druge strane pominje se i veće isto i hrstaški ratovi, oproštenici, ono. E sad, mi se stavi, onda je pedofilija, čuda, a mi smo tu čisti. I kad čovjek počne da se goni, onda mu Bog daje opomene, onda mu Bog vraća to. I drugo, onda od jedan put počinje možda se ponaša čak, sve odbacujući onoga vrlo slično onom. Tako da mi imamo situaciju, tamo su imali oproštenice koji su fantastičan pergament, drveni pečati, odlično izgledaju, vidio sam i jedan poznanik ima, nikom niko dede je dobio, pa mu sve oprošteno za vijek i vijek, ono kao pape. Stvarno skupo onako izgleda da dobar predmet. A kod nas je uvedena priča te neke bez papira, mi smo tako neformalni, malo ono, da se izbjegne ovaj, kako se zove, PDD ili čuda, i nema onda ništa. Nego su uvijek usmene oproštenice. I onda ljudi jednogodišnje pozovu sveštenika i to je crkveno srpskog naroda, budemo realni. Pozovu jednogodišnje, uzmi, daj mu te pare i čekako izađe na vrata, zvoni telefon da kažeš koliko je uzao para i kako je to skandalno. Znači, najveća zabava je tu negdje, u toj dečijoj igri. Kao što postoji lopovi žadara, igri ovo. Tako da, potpuno ste u pravo, ja sam prvi i trebao pominjati sveštenike na što to liči, i treba, zaista treba. I ne treba ih pustiti nikako sa nas, ne ih, nas, sve. Ne dati da budemo da se kvarimo, evo držati mi se, ali istovremeno preuzimati odgovornost. Crkva se sastoji od četiri reda sveštenstva.
episkopi kao vrh, kao ono što je, što kažu neki tam savrani teolozi, ikona Hrista, možda je to malo preterano, ali zaista neko sabiranje crkve u njemu, koji vodi to bogosluženje i u metod, najvažnije liturgiju, koji drži nekako i čuva i u teološkom smislu, zatim njegovi delegati, sveštenici koji on delegira, njihovi pomoćnici, đakoni, to sam ja, i četvrti red, narod Boži. Nikakva, verujte mi, pošto ja sam više proveo kao narod Boži nego kao đakon i drugo u raznim okolnostima, ja sam tu upravo ta spona između sveštenstva, mi đakoni smo inače spona između sveštenstva i naroda, nema u tom, ako taj odnos naroda i sveštenstva, ako nema realnog tog amin koje narod kaže i te priče, ta crkva nema pravoslavlja. Mi sad nemamo to glasno amin u crkvi, nije dovoljno jako. Ima divnih ljudi, relativno malo, i nema tog žara koji nam je potrebno. Kad bude to, ja mislim ćemo da mnogo lakše rešiti problem loših sveštenstva i loših primjera. Đakon je u svojoj uvodnoj besedi napisao da svetosavlje ne treba da okujemo sa nekim lancima. Ukoliko i upravo je Sveti Sava bio najmoderniji čovek Srbije u ono vreme. Dakle, on je doveo i bolnice i graditelje. On je dovodio umetnike sa zapada da slikaju i Studenicu i kasnije sve druge manastire i tako dalje. Da ste bili skandal kojim se desilo. Da, dakle, upravo tako. On je, upravo zato što je bio modern i što je sve vreme, on je i ovo vreme. Svetosavlje pruža čoveku, Srbinu danas, mogućnost da ima, kako kaže Jakov Ignjatović, da ima taj kulturološki filter, da ono što dolazi, kako kaže Sveti Justin filozof, ono što je dobro iz drugih naroda, to je svina i nas, hrišćani, dakle, ono što je dobro u drugim civilizacijama, u drugim narodima, da to prihvatimo, a da ono što je loše odbacimo. Problem ovih koji su žestoko ideološki, medijski, marketinški napadali crkvu svih ovih godina je bio taj, i šta su pokušali napraviti? Pokušali su da naprave da je crkva jedna retrogradna organizacija, da smo mi klerofašisti, da smo mi nazadnjaci, da smo mi ljudi srednjeg veka, da ne znam, Drake kad dođu na vlast, da će oni kamčijom terati da žene rađaju petoro dece i da se krste na svakom ćošku. Ali to govore upravo oni koji tu crkvu nikada nisu ušli, koji suštinski ne poznaju, ne znaju šta je Sveti Sava radio, da je on zaista bio u svoje vreme, a i dan danas je najsavremeniji čovek i Srbin koga smo ikada imali. Pretočeno, šta to znači svetosavska politika danas, 2014. godine, evo izbori su za nekih meseci, kusur dana, i kako to Dveri mogu da ukomponuju svetosavlje i religiju, nešto što se zove politički program 2014. godine. Vrlo lako. Upravo nam to svetosavlje pruža taj, kako kaže Jakov Ignjatović, kulturološki filter. Da ono što je dobro sa zapada prihvatimo, a da ono što je loše odbacimo. Zato ću da prihvatim, evo recimo konkretno, danski zakon koji kaže da žena koja ima dece treba da radi 4 sata, a da joj se priznaje da radi 8 sata. Prihvatit ću nemački zakon koji kaže da ne možeš, koji obezbeđuje, socijalno obezbeđuje čoveka, onaj siromašan sloj ljudi, da vi u Nemačkoj ne postoji zakon i mogućnost da neko dođe da čovjek koji seče struju kom te zakon, račun nije platio. Pa naravno da su to možda neke dobre stvari, kao i solidarna poljoprivreda koja omogućuje da proizvodnju zdrave hrani direktnu vezu između seljaka i mene koji živim u gradu. Dakle, nema preprodavaca ovih zelenaša, dripaca kojih u Srbiji, tih po znacima navoda veliki pravoslavac ima na stoke. Svetosavlje, ako ga nosim u sebi,
me, nadam se, moralno gradi da onu državnu kasu, da državnu kasu i pare u državnoj kasi posmatram kao da su to pare na ikoni u crkvi. Da ne smem da ih pipnem, da mogu da priložim, a da ne smem da uzimam i da stavljam u svoj džep. To svetosavlje vam pruža da znate da je pored svih ovih dobrih zakona iz te zapadne Evrope koje uzimam, uzimam iz bratske Rusije zakon o zabrani ideologije homoseksualizma maloletnim licima. Zato što hoću da brak i porodica budu temelje. Da je bračna zajednica, zajednica muškarca i žene. Jer ta gej parada, to koja se pokušava godinama da se nametne i da se na silu sprovede ovde u srpskoj prestolnici, nije nikakva borba za ljudska prava. Već je to prvi korak u maršu te totalitarne ideologije homoseksualizma kroz srpske institucije, koja se završava legalizacijom brakova, istopolnih parova i usvajanjem dece od strane istopolnih partnera. Ja to neću da dozvolim. Neću da dozvolim da moje dete, koga ja odgajam u srpskom svetosavskom duhu, uči u školi, da je prirodno da postoji seksualna veza muškarca i žene, ali da je sasvim prirodno i da čak mogu to u svom pubertetu da provere svoja seksualna opredeljenja, da je prirodno da bude veza između muškarca i muškarca, žene i žene. To moje dete neće da uči. Znate zašto? Zato što ja porez plaćam ovoj državi za tu školu, za tog profesora i za sve druge. I niko neće da nas sačuva ukoliko ne sačuvamo sami sebe. I niko neće da nas poštuje ukoliko ne poštujemo sami sebe. I niko neće da nas brani ukoliko ne budemo branili samoga sebe. Srpskog seljaka, srpskog radnika, srpsku privredu i takve ljude po svetosavskoj, hrišćanskoj filozofiji koja kaže ne čini drugome što ne želiš drugi tebi da čini, ne budemo li posmatrali i tražili takve partnere i velike među velikim silama koje postoje u svetu. I pravo da vam kažem, zato Dveri vole Rusiju. Ne samo zato što je ona pravoslavna, slovenska, zato što je naša, zato što sam govorio o Svetom Sergiju Radonješkom, da smo imali zajedničko to, tu knjigu koja nas vezuje, tu Krmčiju, zakonopravilo i tako dalje. Ne samo to, ali jeste i to, ali ne samo to, već zato što imamo bolju i pošteniju računicu saradnje sa Rusijom, nego li s Evropskom unijom, s kojom nemamo nikakvu računicu sem prezaduženja. Zato nam treba i taj spoljni preokret, ali da bismo do tog spoljnog preokreta u politici došli, moramo da doživimo, kako kaže vladika Nikolaj, duhovni preobražaj u nama samima. Zato postoje Dveri i zato svoju politiku temelje ili se bar u skromnim svojim mogućnostima trude da tu politiku temelje u Svetosavlju. Jer to je onaj filter koji smo izgubili s početka 20. veka i ukoliko ga ne budemo pronašli sada, u vremenu kome živimo, pravit ćemo mi, iako smo dobronamerni, iste greške kao što su pravili naši očevi, dedovi 20. veka. Hvala. Pitanje uzora je ono pitanje koje se zaista nameće. Kako se, mislim, svaki narod mora da funkcioniše preko uzora koje čuva i koje drži ispred sebe i kojim se rukovodi. Ako se to ne radi, svi smo svedoci šta se dešava. Ko postaje uzor i mladima i ovim novim, da to sad neko prihvate ili ne, ali ono što je dominantno, znači neko ko ode u, ne znam, one farme i čuda, on postaje uzor. Starleta postaje pojam koji je kulturološka pojava. Ono što je najvažnije, sad ja kao apelujem, zaista, kogod bude hteo da nešto poradi na opstanku Srbije, radi se zapravo sad o tome. Da li neko uopšte želi da Srbije opstane, da opstanu Srbi kao narod ili da se pretvore nešto drugo, da se to rastrčka i ovo, samo sa tome se više radi. Taj će morati prvenstveno da udari na dva ovako prividno najnepopularnije i najnezgodnije, pa se nekako ljudi ne dotiču toga i ne otimaju se za ta ministarstva. To su ministarstvo prosvete i ministarstvo kulture.
teško da bez vraćanja uzore, bez postavljanja te dve stvari, bez zaštite prosvetnog sistema, bez zaštite nastavnika, njihovog autoriteta, tih poraznih reformi koji su išli na to se rasturio autoritet nastavnika, sad se čude što deca idu, biju okolo, gađaju telefonima, bezbog palicama i čudima i šta ne rade. Još sama škola da se srozava i da je taj nivo znanja pada neviđeno. I kulture koja najbrže i za najmanje novca može da uspostavi neki zajednički osjećaj i da se čovjek može da se predstavi svetu i da zaradi nekako, kako, tako poštovanje. I samo poštovanje. I jedno i drugo je nešto iza čega stoji figura Svetog Save. Znači, oni koji zaista negde budu prepoznali bilo što svetosavsko, u bilo kome ko se pojavi, neće pogrešiti. Ako vide manipulaciju Svetim Savom, isprazne priče ili ovo, onda mogu da se zapitaju. Ako ne vidi uopšte, ne moraju da razmišljaju uopšte. Pa, to je stvarno verovatno neku diplomatiju koju ja moram priznati, nemam neka obaveštenja iz te zone velika, ali mislim, ako nema te pameti, očigledno nema ni dobre volje. Znači, svako ko bi želeo da uspostavi kontakt i ovaj ljudski sa Srpskom pravoslavnom crkvom i sa srpskim narodom iz te priče bi znao da to mora da uradi kao čin, pogotovo što je onaj prethodni, odnosno prethodni, išao. Ja moram priznati, krivo mi što tad u tom talasu njegovog izvinjavanja po celom svetu nismo iskoristili nekako, možda smo mogli da budemo malo brži. Pa da se, kad se izvinjava svima, da se izvine ovdje kod nas da završa više taj posao. To je to jako težava priča. Ali, kako da kažem, jedna stvar se ovdje meni ne sviđa, što se često pojavi strah neki. Ja registrujem u crkvenim redovima, među vernicima, jedan panični strah od nečega što se zove tako ekumenizam ili nešto. Kao prilike, ako ja popričam na ulici sa katoličkim popom, ja sam već postao ekumenista i gotovo, neku zarazu sam primio od njega. Ili to, onda ako se pojavi bilo ko uopšte ta zona razgovora i ovo da će doći do neke panike. Ja sasvim suprotno mislim. Ja mislim da ljudi koji su ozbiljno verujući ljudi, koji znaju duboko osjećaj da je vera tu, u pravoslavu, da je Hristos najbliži u pravoslavu i koji mogu to stvarno da svedoče, do žrtve, do krvi, nemaju razloga ni od koga na belom svetu se paše nasobi. Oni treba da pričaju sa svima. Postoji jedna divna priča, ne duži mnogo, ali kratka je ovako i vrlo efikasna za tu vrstu tih razgovora i to nešto što se ljudi plaše od te komunikacije između ljudi različitih vera. Neki u svoje vreme Ruska crkva pošalje u neku azijsku zemlju, ne znam tačno koja je bila, pošalje misionara. I on ode tamo, i ovi su videovi tamo povremeno, sete se kad treba pošalje nešto za neko izdržavanje, čisto onako povremeno neku paru da vide da li živi i dalje, pošalje mu nešto ko traje godinama, nema nikakvog izveštaja ljudskog od njega. Ništa nije uradio, nikakvu crkvu nije podigao, ništa, se vidi, tebi se ono šta. I pošalje jednog iskusnijeg sveštenika po njega da vide tamo šta radi. I dođe on tamo, nađe njega i kaže, šta radiš ti? Pa ništa, evo, ja to pokidah se bre misionareći, ubeđujem ih, pričam im, o lepotama pravoslavlja, ovome, ono, i kako to izgleda? Pa između ostalo, kaže ovde, kad je to pagode njihova, tu kao bude to njihovo neko skup, neki taj verski, ja lepo odem tamo, pa onda idem i lepo izvičem se na njih, objasnim da su suđavo imani i da nemaju pojma, pa ponekad krenem i da rušim one ove, kaže, pa kaže, da, dobro, kaže ovaj stari sveštenik, i kao, jel imaš uspeha nekog u tome? Ma kaže, kakvog crnog uspeha, psuju me, grde me, nekad mi istuku, tako izbace me tamo i ono, ali ne dam se, ja ću tako uporno. Kaže, pa dobro, ali vidiš, nekako nemaš baš mnogo uspeha u tome, možda bi mu mogao bolje to ovako. Ako si ti, a znamo da je kod nas Hristos i kod nas istina, ako si ubeđen u to, ti lepo idi tamo da oni to tamo, pa čak možeš i da gledaš to što oni radi, možeš i da uđeš nekog unutra, nema veze. Sad čekaj, kaže, ja sam primetio da oni kad se to završi, uvijek vole da sede tamo na stepeništu ispred tog svog hrama, te pagode, šta je? I onda sa njima uzmi ovako pa počne da pričaš. I ti njih samo pitaj, nemoj ti vam mnogo njima da soliš, nego pitaj kao, a kako kod vas to? On će da kaže, ne znam, pa kako je to sad sa smrćio? On će da kaže, ima to, ti kaže, jao, sve to dobro i lepo. I to nije loše, to su ljudi nekako, svi hoće ka Bogu divu. A onda kaže, kad biste samo imali ovo, i to da je ono naše ispravnostne, pošto ne to sigurno ne daje. Pa tako sledeće pitanje, i tako jedno po jedno možda ćeš nešto uraditi.
Ja prosto mislim da tu u toj oblasti treba da imamo strpljenje i da sa potpunim poverenjem, dok još čuvamo jel istine kod nas, da treba da se ponašamo kao neko kome ljudi treba da dolaze po istinu i koji ne treba i čak ni mnogo tog filtra da prave veliki, ali ne treba da se plaša. Hristos je stavio. Jedno drugo pitanje povodom, malo preče spomenuli Ministarstvo obrazovanja i odnos mass medija i omladine. Čini mi se da tu, evo i u ovom slučaju, ništa nije dotaknuto, a i uopšte. Imam utisak da taj problem spava. Ne, stvar je učestvo jednostavno. Mi smo na ivici, znate i sami, sad neću što priču koje su vidljive. Mi smo na ivici prelaska u jedan ozbiljno sređen robovlasnički sistem. Ja da sam na mestu, evo su doma, ako ne bi bio, ne da je Bože, stvarno, ali kao da sam na mestu, treba nekad probati da se uđe u neprijatelje, odnosno onom koji ti čini zlo. Šta njemu treba? Nekako neki obrazovani, kultivisani, sa puno ukusa, podanici ili trebaju, brate, kupi, prodaj, uđi tamo, evo ti ovo reklama, uzmi, nosi, doviđenje. Taj koji ne pravi nikakav problem, koji nema nikakav višak koji im potrebno. Utoliko odnos medija i omladine, taj treba zatupeti, ne znam. Što tuplje, to bolje, to manji problem. Znači, nije to ništa neobično. I sad, samo pitanje naše, da li mi pristajemo na to, kao ljudi koji su u ozbiljnim godinama, koji imaju neku odgovornost, koji mogu makar u svojoj okolini da menjaju stvari, pa da se to, što kaže, nekako odbija do dalje, koji ne moraju da kupuju te novine, koji ne moraju da gledaju te emisije, znate šta, sve se to meri preko toga. Toliki tiraž, tolika novo reklama u te novine i neko izdržava ovo prodate, su toliko primjera kao odlično. Prestanite kupujte novine koje to rade, to je građanska neposlušnost. Prestanite gledati emisije koje ovo, ukinite, nek ne postoje za vas. Ubeđujte sve oko sebe da to ne polako, ako to može da se uredi. Onda to gubi na snazi. Onda kažu, ne vredi, ovo više ne zarađuje pare. Ova naša koncepcija o zablokivanju, to je i dalje ćemo se držati nje, probaćemo koliko toliko, ali makar neće moći tako lako otvoriti do te mere glupačke da bude, nego će morati malo da se povuče. To je linija prve odbrane. Naravno, bilo bi zgodno da neko pomogne u tome da to ne ostane samo na akciji koja je ovo i da se iz državnog, na nivou države to uradi, ali to spada u ovaj ceo paket u kulturi i prosvete. Naravno, treba sve to raditi. Sad uvijek prvo da krenemo, ajde prvo da se osvoji želja za opstankom. Ajde prvo samo želja za opstankom da bude, ja mislim kad to bude, onda će ove sve stvari moći se raditi. Za sad je nema. Pa na mlađima sve to ostaje. Pa to je u redu, ja samo ne moram... Tako je nama sad između. Ma sve je to tačno, na mlađima sve to ostaje, ali nekako, ja moram priznati, nikad nisam skroz verovao da ću samo zbog mlađih nešto odraditi, nešto kako i zbog sebe moram da uradim. Moramo svi da uradimo zbog sebe, pa naravno i zbog mlađih, i zbog predaka i zbog potomaka, ali prvenstveno zbog sebe i naše odgovornosti. Moramo da prosto postavimo ozbiljni i da shvatimo da imamo odgovornost u ovakvom napetnom trenutku.